Dobijemo svoje sastojke brašna i prašak za pecivo. Posle toga potom dodajemo lan, majmeni lan i susam. Pa onda so, kaše čisto soli. To izmešamo. I dodamo mokre sastojke. Zejtin. I pil. Ovo je testo koje smo dodali, koje smo pripremili. Posipamo prvo brašno malo, da nam se testo ne bi zaleđilo. Uzimamo opladnju i počnemo da razlažemo. Isključimo ljubice. Sada ga sečemo ovako. I to je to. Sada prebacujemo u plet. Među ostalog i pivo je u ovim štanglicama, pa da li možeš da nam kažeš zašto se ta namirnica stavlja u ovu hranu? Pivo ima veoma značajan posao u ovim štanglicama, pre svega zato što ima vitamin B u sebi za jačanje kosti i za dobar rad srca. Pa puno ima hranjivih vrednosti, tu su susam i lan. Lan se koristi za razne vakve kao što su sad pravili peciva, razna onda razne kefir, onda smuti. Zdrava užina ne mora da bude skupa i ovo je jedan od pokazatelja da užina ne mora da bude skupa, a da bude zdrava. I ovo je samo jedna od varijanti, naravno uz dodatak još nekih namirnica može da se dobijaju i razne varijante ukusa na bazi ovih namirnica što smo danas prikazali.